Evo i tu je predivan prostor, pogledajte. Mi smo mnogo bogati kad nam ovo nije potrebno. Sve imamo. Evo. 1998. godine. Pukla, pa su je popravljali. Građani naselja Sarlak. E sad, ljudi, ovo je istorija. Kaže, igranke na ploči. To je bio jedan objekat. Evo ih stepenice. Evo, neko je to lepo nekada zidao. Evo, to je ploča. Tu je bila muzika. Nisam verovao da će ovako lako se popra. Evo, to je ploča. Pogledajte ovo drveće koliko je staro. Hajde neka prođe izbori. Pa neka se ljudi koji brinu o vašem životu popnu ovde. Ovo je veliki prostor, da znate. Evo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 metara širina. Tu može da se napravi neka ograda, da se ovo betonira. E sad ono što je najtužnije. Ja sam ovde dolazio kao mali sa mojim ocem. Uroš Kostić. Ja mislim da je to jedan od posebnih ljudi u Pirotu. Umetnik, izuzetan golman, profesor u učiteljskoj školi, bojem. Pa ja mislim da lepšeg frajera Pirot nije imao od Durketa. Evo, tu je bila ovo sve spustilo brdo. Tu je bio njegov atelje. I ja sam sa mojim ocem dolazio ovde. Uroš mu je vajao bistu. Paunovo bistu. Evo, tu je bio Urošev atelje. A odatle išla staza gore na vrh. Na Vidikovacu. Nema više ni Uroša Kostića, ni ateljeja, nema ni mog oca, nema ni starih Piroćanaca. Ostalo je samo tuga. Ovo je tuga. Ja ne znam da li neki od ovih, ja ne volim taj izraz vlast, izabranih ljudi da nas vode dobrim putem, znaju za ovo predivno mesto. Evo, odavde se Pirot lepo video. Tu su bile igranke, stolovi. Sigurno je bilo i svetlo. Ja sam bio mali. Znači, pa da, to je bilo 55. 6. 7. 8. 60. godina. I onda se sve promenilo. Ovo je čuvena ploča. Minut ćutanja.
za Sarlah, za Ploču, za Uroša Kostića. Ajde za Paun. Za sve stare Piroćance. Znate šta je načelo to kad za nekoga kažete stari Piroćanac? Evo pogledaj ga, on je stari Piroćanac. To je bio ponos. Domaćin, trgovac, profesor, gospodin profesor. Kad vam se javi, on podigne šešir, spusti, pa vrati nazad. Ja sam tamo kad je počeo radio, ajde toga da se setim. Pokušao da napravim akciju za Sarlah i Kale. I to je kao krenulo. E, tad sam dolazio ovde gore. I dobio sam priznanje, septembrsku nagradu. Mirko Šuleja mi je uručio. Petar Stambolić je dobio i ja. I još neko. Nije to bitno što sam ja dobio, uf. Nego što se tad malo razmišljao o Sarlahu i Kalevu, evo stepenicu.